Da li bi bilo drugačije možda da je Jovan Rašković poživeo? Ma teško. Teško. Ja sam Jovana dobro poznao, mi smo bili prijatelji. On je bio čovjek miran, fin, nije on bio ni za rat, ni da bilo šta. E tako, on je pričao, treba ovo, treba ono, treba pregovarati, treba razgovarati, to je okej. Okay. U redu je. Ali kad dođe do sukoba, onda ne vrede više razgovore. Tako da ovaj pitanje, ne mislim da bi on tu nešto postigao, a i njega su praktično zbog te njegove priče i najurili s Knina, on je jednostavno, tu je Babić odigrao ulogu da ga ukloni, a on je u stvari Babića i stvorio. Ja sam rekao u Zelengradu, Raškoviću, kad smo osnivali opštinski odbor SDS-a u Zelengradu, pa smo poslije bili na ručku, tamo, i sad je tu bio on, bio sam ja, bio je ovo Opačić, tu neki još, znači sve su bili antikomunisti, niko. Ja sam njemu tad rekao, Jovane Burazeru, nije dobro što smo dozvolili da nam se u vrh stranke ubace komunisti. Jer ne treba zaboraviti da je Babić bio član Centralnog komiteta Hrvatske. Komunista. A on je bio član tog našeg užeg rukovodstva tu. I naravno koristio priliku i čim je uvatio zgodu tamo sa tim svojim pajtosima, on je napravio podjelu po cijepo SD, osnovo svoje SDS. Onda su mi ostalo ovamo, on je otišao tamo, odvukao za sobom određeni broj ljudi i tako dalje. To su te slabosti. To se nije smjelo. Ko što sad tu po Srbiji vidim ove neke nacionalne partije, stranke, kažu mi imamo, ne znam, nosio sam liste, pukovnik, tamo neki, a oni su kao za monarhiju. A taj čovjek bio 20 godina član komunističke partije i sad vi ste njega stavili na ovom, mislim, o čem mi pričam. Pa nema od tog ništa. Mi moramo taj komunizam jednostavno eliminisati za vijeke vijekova ako hoćemo da budemo normalni. I ukloniti te ljude. Mislim, bio član partije, skloni se, brate, imaš penziju, idi tamo ćuti, čuvaj unuke. Kraj priče. Ne, dobar je on se, znaš, ma nije se promijen, čovjek ne može da se promijeni, ja polazim od sebe. Ne može od mene niko da napravi komunistu, ja nikad nisam bio u pravnoj, nikom, ni moj tata, ni djed, ni baba, ni niko. Ja sam iz šečke porodice, ne može od mene napraviti komunistu. E tako, ni od komunista ne može napraviti nacionalistu Srbija, koji normalno, mislim, nacionalista, čovjeka koji poštuje tradiciju srpsku. Ne može. On je takav kakav je i to je to. I sad, ništa, dobro, to si, šta si, budi. Ali nemoj da sme, on je nije.